Prego, sta. Jeste njel. Znači, pred babim sobom, pa me zreći ispod ja, znak, ovo. Da me ište, bro. Luba! Luba ga je bira sa moraš i tu je bira da ti kuru. Luba! Luba će mi njel zare, pitaš i tu je sobom, pa ne. A vraš prej u sobom. Da. Pada, pada, mami, pa tu mu foga, za nam fog. Sreškom sare, pita, da rupe še mi njel, Rupe, kod mi to, ba. Termopanus, vrba, ide za ruđe draja, to mi je suza, rupa džavu. Lepa, rupe, kod ti fog. Da se vrja, kod. A voga, neća. Lano obobuje. A zvišnje će to obobujiti. Mamo, otri brane, hajde ti da mi džamo. Ja po kasa, oče, če po komu kule. A, tu apo, vr. Repet, ja, pa. Apo. Dakle, ma sto kopijem frik, du ten kanče. Či